Čau, pratite emisiju Šta je znam, posvećenu mladim talentima. Danas smo u školi Simeon Ananicki. Kako se zoveš ti? Ja sam Maja Vranješ. Maja, šta radiš ti? Čime se baviš? Pa, najviše pevanjem. Voliš da pevaš? Da. Si upisala muzičku školu? Ne. Zašto? Pa ne znam. Si nasledila od nekog talenat? Pa ne. Samo ovako si počela odjednom da pevaš i... Voliš pevanje? Da. Si do sada možda negde učestvovala? Na nekim takmičenjima za pevače? Ne. Planiraš možda da se prijaviš na neko takmičenje i pokažeš svoj talent? Pa ne znam. Koje su to pesme koje ti voliš da pevaš? Šta voliš da pevaš? Pa, pop pesma. Ti si moja ljubavna pesma, moja prva misao, kad me jutro probudi, ti si potreba i smisao. Ti si tim za koji od uvek i sve snage navija. Mnoge žene lude za tobom, a ti meni pripadaš. Da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama. I ja ništa ne bih znala o sreći da te još nisam pronašla. Da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama. I ja ništa ne bih znala o sreći da te još nisam pronašla. Ja sam Tijana i bavim se recitovanjem. Koliko dugo se već baviš recitovanjem? Pa, bavim se od 4. razreda, a tada sam počela da recitujem pesmice. Si nastupala do sada negde? Nisam. Koje su to pesmice koje ti voliš da recituješ? Pa, uglavnom ove školske što učimo, ali pronađem neke pesme na internetu, pa volim da naučim. Koliko do sada si naučila pesmice, znaš možda? Pa, dosta. Koja ti je od tih svih najdraža? Koju najviše voliš da recituješ? Pa, volim dosta pesama. Ne mogu sad tačno da kažem. Planiraš da se usavršiš i da se recitovanjem i nastupom baviš i u budući? Pa verovatno, nisam sigurna. Lepo je sve što je malo. Čim se nešto malo, malo rodi, na kamenu grani ili vodi, prvi dan mu uz ljuljašku tepa, budi lepo kao što je lepa. Svaka buba od 1000 buba, svaka ptica od 1000 ptica, svaka riba od 1000 riba. Čim se nešto uspravi nad zdravom, lupi glavom po prostranstvu plavom. Dan ga bodri, rasti i ne strepi, bićeš lepo kao što su lepi. Svaka zvezda od 1000 zvezda, svaka klica od 1000 klica, svaka pesma od bezbroj pesama. Čim se nešto oglasi u svetu, u pokretu glasu ili cvetu, sluti, čuje, kroz damare slepe, već sam lepo kao što su lepe. Svaka buba od 1000 buba, svaka klica od 1000 klica, svaka ptica od 1000 ptica. Ja sam Zorana i bavim se rukometom. Koliko dugo, Zorana, ti treniraš rukomet? 6 godina. Zašto baš rukomet? Šta je tebe privuklo tu? Pa ja kad sam počinjala, ja nisam ni znala za taj sport, nego ja sam bila kao mala, mnogo sam voljela da trčim i nekako nisu mogli da me nikako ni smira da sedim dugo u kući. I tata je video neki kao taj oglas i onda me učlanio u klub, rukometni klub Stara Pazova. I se nekad pokajala možda što si krenula da se baviš rukometom? Ne. Reci mi, do sada jesi imala neke utakmice važne na kojima si i ti učestvovala? Da, mama, zato što ja sam u Zemunu treniram i onda imamo puno turnira, zato što je to Beogradska liga. Bilo je dosta finala, izgubljenih, pobeđenih, ali uglavnom pobeđenih. Ajde ti da nam otkriješ kako izgleda u rukometu kad tim izgubi, a kako izgleda kad tim pobedi.
Pa kad pobedimo, to uglavnom bude veselje u slačionici, pevanje i tako, svi budemo sretni, a kad izgubimo, uglavnom smo tužni, ne pričamo, ono, presvučemo se, a sutra dan sve ono normalno, kao da se ništa nije desilo. Po tvom nekom mišljenju, najjača ekipa do sada sa kojom ste igrali je bila? Novi Beograd. Kako ste tu prošli? Pa, to je uvek teško, zato što imamo dobri igrači, mi i oni, i to kako sreća bude taj dan kod koga bude više. Pričali smo sa tvojim drugarima, Lajde, evo i sa tobom. Da li je istina to da bez prijateljstva u timu nema ni pobede? Da, jeste istina je to. Reci mi, da li svojim prijateljima koji se ne bave nikakvim sportom savjetuješ da krenu, da se bar oprobaju u nekom sportu, pa sad da li mi ide ili ne, to će vidjeti, i da manje vremena provode za računarima i video igricama? Da, savjetujem. Kako se zoveš ti i čime se ti baviš? Ja se zovem Tamara i bavim se biologijom. Tamara, voliš biologiju? Da, prirodu volim. Zašto baš prirodu? I zašto baš biologiju? To me nekako privuklo, priroda i sve to što cveta u proleće i tako, životinje. Volim prirodu. Znači, ti iz biologije imaš sve pedice? Da. Planiraš možda jednog dana da budeš nastavnica ili profesorica biologije? Pa, možda i neki biolog, tako ili tako nešto. Jesi do sada učestvovala na nekim takmičenjima iz biologije? Pa jesam, sada sam bila pre nekoliko na okružnom i pošla sam na okružno takmičenje. Nisam mislila da ću proći, ali sam prošla, eto i... Planiraš i dalje da se boriš na takmičenjima i da postigneš dobre rezultate? Pa planiram da postanem neki biolog ili nastavnik, nešto tako. Osim biologije, šta još voliš da radiš? Čime voliš da se baviš? Matematiku i to i to. Volim i druge predmete, ali nekako biologiju i matematiku volim najviše. Preporučuješ i svojim drugaricama da zavole neki predmet i da mu se posvete, pa da možda je to ode na takmičenje i postignu dobre rezultate kao i ti? Pa da, nek probaju, pa onda možda i nešto postignu. Ja se zovem Tijena i bavim se slikanjem. Tijena, koje su tvoje teme za slikanje? Šta voliš ti da crtaš? Pa volim da slikam konje, divlje mačke i zmajeve. Znači životinje? Da. Jesi možda do sada na nekim konkursima učestvovala i pokazala ono što ti znaš? Pa jednom, pa sam dobila pohvalnicu. Znači čak si i nagrađena bila za svoj rad? Pa da. Planiraš li možda da upišeš likovnu akademiju i da se ozbiljno posvetiš slikarstvu? Pa ne znam još. A jesi od nekog nasledila talenat za crtanje ili su eto ti malo tako probala pa ono vidjela da je dobro i eto sad nastavila da slikaš? Pa probala sam i kad sam bila mala, volala sam da crtam ono što vidim, onda sam počela i nešto iz moje mašte. Do sada znaš li možda koliko si, ono što se kaže za svoju dušu, naslikala životinje ili već šta voliš da crtaš? Pa naslikala sam puno toga, ne znam tačno šta sam sve crtala. Šta misliš ti, da li je trud tu glavni ili moraš da imaš i talenta da bi dobro slikao? Pa treba i da se trudiš i da imaš talenta. A pomožeš tamo na likovno malo drugaricama kad negde zabrljaju? Da. Šta im ispravljaš najčešće? Gde greše? Pa najčešće, na primjer, sad smo skoro radili na temu konja, pa niko ne zna da ih crta, pa onda svi dolaze kod mene da im pomognem. Znači, celom razredu si nacrtala konja na likovnom? Da. Jesi bila ponosna tada na sebe što si učinila nešto za kolektiv? Pa jesam. Kako se zoveš ti i čime se baviš? Zovem se Marko i bavim se košarkom. Marko, koliko dugo ti treniraš košarku i zašto baš košarku? Zašto si se odlučio za košarku? Pa treniram jedno 3 godine otprilike, a odlučio sam zato što sam, mislim, košarka je jedan od najboljih sportova koji postoje na svijetu, a Srbija ima mnogo uspešne košarkaše i ugledam se na njih. Si do sada imao neke važne utakmice na kojima si ti učestvovao? Pa imali smo jedan turnir u Pećincima, nismo se baš proslavili. Na 4 utakmice smo imali 1 pobedu, ali ta pobeda je bila protiv Zvezde, Crvene Zvezde. Kako ste se tada osjećali kad ste jednu Crvenu Zvezdu vi pobedili?
Pa, ispunjeno nekako, vidjeli smo da možemo protiv svakog da igramo. Eto, pričali smo sa drugarima tvojim, pa i sa tobom. Jel ima istine u onome da bez prijateljstva u jednom timu nema ni pobjede? Pa, većinom. Većinom, ali ne mora uvek da znači. Ima i trenutaka kada je se neko posvađa, pa ipak moramo da odigramo dobro i protiv nekih slabih ekipa, ali ako nema prijateljstva stalno, neće biti ni pobjede. Ima i onih u timu koji pokušaju sami da vode loptu i da sami dođu do neke, da kažemo, pobjede, pa na kraju to ne ispadne kako treba. Pa da, to je čest slučaj ovako u svetu, a i kod nas u košarci, kod nas mlađih. Planiraš li možda da se ozbiljno posvetiš košarci i da jednom budeš pravi, onaj, ozbiljni košarkaš? Pa da, meni je cilj to u životu da budem košarkaš. Mislim, meni je cilj u životu da budem najbolji na svijetu, koliko je to moguće. Vidjet ćemo. Ko je tvoj uzor što se tiče košarkaša? Miloš Teodosić. On je tako najbolji igrač. I reci mi, za kraj, preporučuješ svojim drugarima da se bave nekim sportom? Naravno. Naravno košarkom? Po mogućnosti. Kako se ti zoveš, čime se ti baviš? Ja sam Vuk i treniram fudbal. Vuče, koliko dugo već ti treniraš fudbal? 5 godina. Zašto baš fudbal? Zašto se ti odlučio za fudbal? Pa nekako me privukao. Gde je bio tvoj početak? Gde si prvo krenuo da igraš fudbal? U jedinstvu. I kako je izgledao taj tvoj početak? Je bilo teško? Pa jeste bilo teško, zašto su svi bili bolji od mene. I onda kasnije sam napredovao. Jesi planirao tada da odustaneš kad si video koliko su svi veći i iskusniji od tebe? Pa jednom sam želeo, ali nisam. Ostao sam i dalje da treniram fudbal. Jesi imao do sada neke utakmice važne na kojima si i ti bio i učestvovao? Na turniru u Zagrebu, u finalu. Hoćeš nam reći i ispričati kako je bilo tamo? Igrali smo i pobedili smo 3-2, dali smo gol u posljednju minutu. I kao pobednici ste vratili ovdje i zadnje? Da. Od 32 ekipe mi smo bili prvi. Prvaci? Da. I kako se to proslavilo tad? Pa otvarali smo šampanjac na jedinstvu, pili smo iz pehara. Jesi bio ponosan tada? Da. Na svoj tim? Da. Bilo je još trenutaka kada si bio posebno ponosan na svoj tim? Pa bilo je tu dosta utakmica važnih, ali nekad smo gubili, a nekad i pobeđivali. Šta misliš o devojčicama i fudbalu? To mi ne ide. Zašto? Pa nekako su mi devojčice više onako za neki ženski sport, za odbojku i tako. A šta misliš kad bi u nekom protivničkom timu, na primjer, zaigrala neka devojčica i da go i pobedi protivnički tim? Šta bi onda bilo? Pa ništa. Jel bi bio ljut? Pa ne bi. Jel bi onda shvatio da su devojčice možda i bolje fudbaleri od dečaka? Pa neke možda jesu, a neke nisu. Ja sam Iva Katić i sviram klavir. Ivo, baviš se muzikom? Da. Koliko već? 3 godine. Zašto baš klavir? Šta je tebe privuklo? Pa prvo sam sa 5 godina krenula da sviram flautu, ali od tad mi je još nastavnica govorila da mi nekako više leži klavir da sviram, pa sam tako i probala posle 3 godine da sviram i tada sam u 3. razredu krenula na klaviru. Što je bilo najteže da naučiš na početku? Pa najteže mi je uvek bilo note da naučim, pa tek onda je bilo lakše kompozicije neke da naučim i onda je sve išlo lakše. Obično ti koji sviraju klavijer kažu da im je na početku bilo jako teško i da usklade ruke. Da, zato što nekako dok uskladim ruke, da levu i desnu, napravim isti, kao da sviram isto, i da dinamiku pazim i to. Šta planiraš nakon završetka muzičke škole? Pa ne znam, to ću još da razmislim, da vidim posle. Ne znam, možda ću i upisati srednju, a ne znam. Planiraš li možda da se ozbiljno posvetiš muzici? Pa, možda. Nisam još sigurna. Kako se ti zoveš i čime se baviš ti? Šta radiš? Ja se zovem Lidija i bavim se crtanjem. To
Lidija, koje su tvoje najčešće teme za crtanje? Šta voliš ti da crtaš? Pa, volim da crtam tako ljude i volim da crtam i prirodu. To volim. Jesi nasledila od nekog talenta za slikanje? Da, od mame. Ona lepo crta, pa onda sam se ugledala i na njeno crtanje, pa sam i ja tako počela. Jesi do sada učestvovala na nekim likovnim konkursima? I... Da, za Svetog Savu sam, ja mislim, dve nagrade i na jednom međunarodnom takmičenju sam bila druga i bilo je još tu nekih manjih takmičenja koje sam dobila isto neku nagradu. Planiraš možda da upišeš likovnu akademiju i da se ozbiljno posvetiš slikanju? Pa, ne bih, baš ne znam stvarno, ali imam ja i druge hobije, ali crtanje isto je jedan dobar hobi koji se meni sviđa i možda bi i mogla da upišem. Koji je to još hobi? Šta voliš da radiš? Volim odbojku mnogo, to mi je omiljeni sport i ne znam, mnogo ga volim. Jer treniram već 6 godina i to me prosto nekako opušta kad igram. I tako. A preporučuješ i svojim drugaricama da se bave nekim sportom? Pa da, većina njih se bavi, ali i one koje se ne bave po mogućnosti da se upišu na neki sport. Dobro, znači ti ako ne budeš neka uspešna umetnica, sigurno ćeš biti uspešna odbojkašica. Pa, nadam se. Pratili ste emisiju Šta ja znam? Vidimo se i sledeće nedelje. Ćao!